Danas je, gospodine Jurkoviću, počela prva faza projekta koji podržava nemačka organizacija GIZEL, tako? Veoma značajan projekat koji se odnosi na energetsku efikasnost. Evo da čujemo kako to ide i šta podrazumeva u ostalom i prva faza koja je počela danas. Projekat energetske efikasnosti u zgradarstvu podrazumeva izradu lokalnog akcionog plana u oblasti energetske efikasnosti, kojim bi se obuhvatio segment zgradarstva i to u privatnoj svojini. Prva faza koja je danas krenula sa radom jeste ciljani popis određenih delova grada, to jest objekata u tim delovima i uzimanje njihovih karakteristika koje su bitne za izradu tog lokalnog akcionog plana. Sam popis sprovodi kompanija Ipsos, koja je specijalizowana za poslove te vrste, a rad na terenu sprovešće anketari koji su angažovani sa naše nacionalne službe za zapošljavanje. Nakon ovog popisa, na osnovu tih podataka koji će biti dobiveni, bit će uređen lokalni akcioni plan, a mi očekujemo da na osnovu tako uređenog lokalnog akcionog plana naša opština u budućnosti bude u prilici da angažuje značajne sredstva putem kvalitetnih kredita sa malom ili nikakvom kamatom koje bi bili plasirani direktno našim građanima, to jest koje bi oni koristili za unapređenje energetskih svojstava svojih objekata. Samo bih želeo da vas zamolim da pojasnimo kada ste malo čas istekli za zgradarstvo koje je u privatnom vlasništvu. Sada su i stambene zgrade privatno vlasništvo. Da li projekat obuhvata i stambene zgrade ili samo domaćinstva, kako smo navikli da kažemo, vlasnike kuće? Znači, ovaj projekat obuhvata znači i stambene zgrade u kojima postoje znači više stanova koje su u zajedničkom vlasništvu vlasnika stanova, tako da je to vrlo bitno za taj segment zgradarstva. Taj segment je vrlo malo prepoznat od našeg zakonodavstva, pa imamo situaciju u praksi da se neki problemi koji se javljaju, poput zajedničkog grejanja, zajedničkih troškova, održavanja fasada, održavanja instalacija, ne mogu da se sprovode na kvalitetan način. Ovo je samo jedan deo, na ovaj način pokušavam, znači segment održavanja fasada, održavanja spoljašnje stolarije, koje bi na ovaj način moglo da se reši. Eventualno, ako bi ova rešenja koja bi proizašla iz ovog sprovođenja ovog lokalnog akcionog plana se pokazale kao kvalitetna, taj način rešavanja problema mogao bi da se koristi i za rešavanje drugih problema. Da li možemo da kažemo da li je ovaj projekat vremenom ograničen i kada se očekuju pravi efekti projekta? Sam projekat jeste ograničen, mi očekujemo negde do juna meseca usvajanje lokalnog akcionog plana, a druga faza koja bi usledila posle toga i koju mi očekujemo, sprovođenje aktivnosti u praksi. Neke naše projekcije govore da može da već iduće godine krenemo sa nekim konkretnim aktivnostima. Kada, verovatno i tada, možemo da govorimo o sredstvima koja bi bila izdvajana za realizaciju poslova konkretno? Možda u ovom trenutku još rano da se govori o visini sredstava i izvorima. Međutim, ono što je bitno i što će sigurno biti i u tom trenutku, da se naglasi da ovo ne podrazumeva neke donacije, ovo podrazumeva sredstva koje će morati građani da vrate. Ali pod povoljnim uslovima. Pod povoljnim uslovima, eventualno neko razmišljenje da lokalna samouprava, ako u mogućnosti vrši subvenciju kamata, možda i deo nekih procenat učešća, ali u principu bitno je u startu napomenuti da ovo ne podrazumeva donacije, jer na žalost ili na sreću vreme donacija je iza nas, sada smo u nekim drugim odnosima sa partnerima, tako da očekujemo da možda u neko dogledno vreme mi kao opština i budemo u prilici da našim građanima pružamo mogućnost da angažuju sredstva po povoljnim uslovima za sprovođenje mere energetske efikasnosti. U ovom slučaju zgradarstva, nadamo se i u drugim oblastima.